predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Šta je ovo? Šta je ovo? Šta je to? Šta si uradio? Šta je uradio? Uništio mi mikrofon. Oh my god! Mislim da je bio negdje na stolu, ne znam kako ga je dohtio. Znači mora se popre na stolicu. Ovaj mikrofon se sve više i više raspada. Če da im da li radi? Radi dalje. Nije tako strašno. Mogu da pokvari mikrofon, ali nije ga pokvario. Oh my god! Me je samo krivo što ga nismo uhvatili na delu dok je to radio, tako da... Treba li jedan da snimu taj klip, da ga ostavimo sam, stavljamo šta stvarno lik radi kad mi nismo tu. Vidimo ovo Kjera, ja pomislim. Sheesh, this boy trash. Da li... Sheesh, sheesh man. Oh my god. Man, u životu postoje dvije vrste pasa. Pse koje mrzi. Pse koje ne mrzim i ti. Psi koje ne mrzim. Na ovom svijetu postoje dvije vrste pasa. Pse koje... Psi? O, vidi zašto sam ja se... Oh my god! On ujeo, bret, pole. Otvorio me rano, još ja strvo kako me jako ugrizu, bret. Gledaj. Pogledaj rano. Pogledaj šta si uradio. Ne, fuj. Ljudi, ja ne znam da li ovo lijepo da snimam, možda ću blurujem, ali sjećate se kako se hlad pokakio po Darijevim patikama. Opšu mi nove patike! Da! Sad ću ja popišem na njega. Stan nam je u raspadu, pogledajte ljudi ovo. I ovo je savršen trenutak da testiramo šta bi naš pas uradio, da ga mi ostavimo samog. Sad jednom moramo spremamo, pa hajde da... Pošto sad je trenutno je lud lik, aj god pokaži koliko je lud. Trenutno je ekstremno lud. Idi da ovdje uzim. Sad ću vidimo šta će da uradi ako gostimo samo u stanu. Koliko ćemo gostiti? Dobrih pola sata, a? Može. Novi stan, drago mi je bilo što su se poznavali. Pa mi smo te ostavili da budeš bezobrazni, a ti mi nisi bio bezobrazni. Ti si
mijenja, ali... Nisi pravi, evo male pravi nere. Malo pravi, da. Tu je malo naprijed nerede. A, ovdje. Ali čak nije ni iscepkao, ništa sam ono kao... On je zaspal, on je umora kod konja. On je konj. Zaspal, pa će to postoje, zaspal, on je dobro. Ajde sad da ga ostavim još 5 minuta dok je bude naprijed će nerede. Gle, ovdje što je napravio nered na stolu, vidi. Oh my god, znam te bilo kjer, šta si uradio? Šta si napravio? Spoko, jedan mala štrgljava. Šta si napravio nered? I kolike duge noge imaš, sve sto dolati i napravio nered, vidi. Vidi pojak. Kukice i evo i ostavio smeće. Šta imaš da kažeš svoju odbranu? Long boy. I si da bacio ključe na pod. Ja, znaš, strašno. Kad dođeš kući, zaključaš kuću, možeš da vratiš na mjesto, gle. Ja sam vraćao. Seljak. Strašno. Šta pozivaš tu, guziš se, niti ovo Instagram. Ljudi, sveže jutro. Rano smo počeli ovaj dan, baš je veselo. Snijem danas emisiju. Ovo je prvi put u studiju, gledaj kako se izgubio. Šta je to hladno? Gledaj, vidi. Poslednje snimanje što se tiče augusta, mada je već počeo septembar. Jesi ti zadovoljna s prvom turom? Danas će ljudi biti jako zanimljiv dan, uživajte. E da, znaš što sam skonto došto nisam rekao u klipu? To da je izašla emisija sa Radovanom što smo snimali. Sada će ima nekoliko nedelja kako izašla. Verujem da su neke od vas već i vidjeli, ako niste, prvi link u opisu, a bit će i na kraju klipa da pogledate emisiju. Odlična je. Tamo da vidite nas u drugom svetlu, u drugoj produkciji, bit će zanimljivo totalno. Kad spominjem već Radovana, juče je bio kod nas u gostima. I rekao da mi je bio 109, znači ja rekao, ajde da provam s tom, ti si ono od svih druga. Opa! Opa, još u toci brešu sviđu. Opet si 108, 109. 109! Ne možeš brej 109, nemaš šanse. Ajde, ajde, nemoj stajati, nemoj stajati. Opa! Napolje pao mrak, prošao je ceo dan, imali smo neke obaveze. Sada idem da live streamujem. Gde se nalazi taj live stream? To je tajna. Ne! Ili bukvalno, ovo je tajni live stream i vidjet ćete ko je iza njega, ko je glavni. Da li možemo da izdajemo trenutak da shvatimo koliko je live stream savršen? Jel smo počeli? Gledaca danas planiramo, će biti više od 5. Očekujem rekordne brojke. Uuu, sviđa mi se. Znači, šta misliš, ili ima šansa da ljudi provale da je live stream? Da, zbog thumbnaila. Imamo dvije osobe na live-u. Tri! Prvo, jel čujete Sićo, vidite ekran, sve okej. Okay. Dobro, znači, gleda nas pet ljudi, Sićo, jel si spreman, brate? Spreman si. Jel pet ljudi malo za tebe? Nije odlično, taman, taman. Bolje dajte hladu da igra bolje jeb. Ozbiljno te, nikome. Šta koji flame ja pijem na ovom streamu? Koja je ovo beba sa Miloše Velesta? Beba. Bruno kaže, pozdrav Miloše, evo konačno vidim Sići uživo, poziv iz Austrije. Wow, ceo svijet, brate. Nacionalni stream. Wow, brate, vrh, sviđa mi se. Čekaj, nećeš me predstaviti ko sam. Okej, okay, ja ću probati da predstavim Sići. Pre 4 godine, ili tako nešto, sam ja dobio da radim jednom projektu. I zadatak je bio da pronađem najkreativnije kreatore na srpskom nivou. Ultra sveže, ultra zanimljivo, koje bih ja gledao svaki dan i gledao sam u tom periodu svaki dan. I to, nisam ni tad upoznao Dario jer ja nisam tad razumeo. Kad smo prvi put trebali da idemo na, mislim da su smo više provedemo vremena zajedno pričamo, s kamerama, o tim nekim stvarima, ja sam shvatio, znači baš je mali broj ljudi s kojima možda imaš razgovore. I onda smo Dario i ja tu ono postali drugari, u suštini Dario kad je tako napredovao, radio, snimao filmove i to sam ono, shvatio sam koji je lik car, a ono, kolega, mi smo radili dosta stvari zajedno, predavao kod mene u agenciji, imao svoje predavanje, legenda, kreator, kreativa, ragbista, trotinergija. Tri nedelje moci trenirao. Zelda entuzijasta, ne znam. Ne. Hlad, lomu. Uroz koje predstavlja, znači ono... Vrate, jesi hteo predstavlja? Jesi, no, no, dobio sam joj. Hvala
kaže, Kiwi, Dario, dobro ti stoji naranđaste šorts, ono gde je čarape su crveno naranđaste. Nije mi šorts. Pa ne znam kako. Da, ti se malo. To sam ja komentarila. To ti komentarišiš. Ju, koliko je creepy, brate, gledam, kako zna koje šorts ima me. Snimam. Aha, snimaš, džubre, jedno. Da svim gledalcima Miloš je prosao vodu. What of life stream, 2 sata smo streamovali. Ovo je već najgledaniji video na kanalu. No. Ozbiljno, već. Mislim, ne. A još je bio tajni. Da, tajni, tajni. I to je to, ljudi, što se tiče klipa, nadam se da ste uživali. Čekirajte klip koji smo snimili sa Radovanom, baš je dobar, evo, stoji na ekranu.